Da vam čestitam. Hvala. Odigrali ste savremeno, moderno, nismo mogli protiv vaše odbrane, nismo mogli protiv vašeg šuta i vi ste večeras na terenu gde ste teško dobija osvojili bodove. Ja bih rekao da ste ovde osvojili titul. Još jedno hvala. Pa nismo još rano, još tri kola, ali mislim da ćemo je... Sve u vašim rukama. Sve u našim rukama, što je najbitnije. Ova mlada ekipa je godinama sazrevala, i dalje smo najmlađi u ligi i mislim da smo ovom pobedom protiv odlične ekipe Pirota i jako teškom gostovanju pokazali da smo definitivno odlični. Ja svaki put kažem, ja vrlo rado dolazim u Pirot, jer ovde je prava košarkaška atmosfera, ovde ljudi vole i gledaju i prati košarku i poznaju, što je najbitnije. Igrali ste sve vreme, držali ste utakmicu, tako kažem, u svojim rukama i od vas je sve zavisilo. 89-75 pobediti Pirot na njegovom terenu, ipak je uspeh. To je igra koja nas krasi celu ligu. Svi znaju, mi igramo na 100 plus poseda i 90 plus napada. Ko to s nama uspe da izdrži, svakom čast. Ja vam želim da igrate više rang. Hvala vam. Srećan put u Novi Sad. Hvala, svako dobro, prijatelj.